Bio je jedan miran i sunčan dan, a mala patkica Piko uživala je na jezeru sa svojom porodicom. Držite se blizu mene. Mama? Gde je moja mama? Morat ću da je pronađem. Hej mala, izgleda da si se izgubila. Jesam. Možda je tvoja mama niz reku. Polako, mala patkice. Ja poznajem ovu reku. Tamo se često okupljaju patke. Krećete u avanturu? Pratite mene! Možda je moja mama tamo. Mama! Piko, baš sam se zabrinula. Mama, našla sam se! Nisam prestala da te tražim. Pravi prijatelji uvek pomognu da pronađeš put kući.